stalno nisu zadovoljni, ova nije sa njome, ona ponaša se ovako, ona će dokaze ovako. Trženica u zemlju. Izgore. Ovo što ti kukaš da ti na pijene više nema. Mnogo ljubav. Ide. Mnogo ti je lep kukuruz. A, pa interesuje nju to, sve okolo, pa mi spite, znaš, a ja kažem u nož. Žene, kada hoće cilj, ne biraju sredstva. Kada ste imale prva seksualna iskustva? Ja ću da budem savremeno se krva. Ovo, te koristiš priliku, jel da? Uvek. Sutra dan mojem roketu da sprema, da mi bude snajka, da mu sprema ručak. Sponzor emisije Nutri Plus. Domaćine, oženi se, utorak, 22:15.